Dobar dan. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić, a tema današnje emisije čini mi se više nego interesantna, evo o čemu se radi. Ovih dana slušamo mnogo o korupciji, slušamo mnogo o raznim vrstama problema s kojima se suočavamo 10 godina prethodnih, možda i više, ali čini mi se da se jedan pojam veoma važan nedovoljno medijski pominje. Reč je o pranju novca. Pranje novca omiljena zabava srpskih takozvanih kontroverznih biznismena, a moguće i još nekih drugih biznismena. Šta zapravo znači, reći će nam direktor Uprave za sprečavanje pranja novca, Aleksandar Vujčić. Dobar dan, gospodine Vujčić. Dobar dan. Hvala vam pre svega na vremenu koje ste odvojili za naše gledaoce. I evo, na samom početku ovog intervjua da ih malo upoznamo zapravo koje su nadležnosti uprave, kad je uprava formirana i na osnovu kog zakona posluje? Pa, uprava je formirana 2002. godine i vrši svoje nadležnosti na osnovu zakona o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma koji je izmenjen i dopunjen 2010. godine. Šta čine nadležnosti uprave? Ona kod ljudi, kad se pomenu uprava za sprečavanje pranja para, mi svi, verovatno iz neznanja, imamo prevelika očekivanja. Pa, uprava je pre svega finansijsko-obaveštena služba Republike Srbije i njena osnovna funkcija je da prikuplja određene informacije, pre svega prijave sumnjivih transakcija i prijave gotovinskih transakcija od obveznika, to su banke, osiguranja, dilersko-brokerska društva. I na osnovu tih prijava sumnjivih transakcija uprava započinje svoj rad, odnosno vrši analizu svake od tih transakcija koje nakon toga razmenjuje te informacije sa različitim državnim organima, sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa Bezbedonosno-informativnom agencijom, Vojno-bezbednostnom agencijom, Upravom carina, Poreskom upravom i naravno u slučajima kada je to opravdano, to je vrlo često, i sa stranim finansijsko-obaveštenim službama. Da, a ko je taj ko može da podnese prijavu, da eventualno ukaže da nešto u poslovanju nekog obveznika nije u skladu sa zakonom ili da postoje osnovane sumnje da se radi o pranju novca? Imamo dva načina, da tako kažem, prijavljivanja. Pre svega, obveznici su dužni po zakonu da prijavljaju prijave sumnjivih transakcija, a takođe i svi državni organi imaju pravo, znači pre svega tužilaštva, sudovi, policija, Bezbednostne agencije imaju pravo da pokrenu inicijativu za prikupljanje podataka da ne bi li se utvrdilo da li određena situacija predstavlja pranje novca ili finansiranja terorizma. Da, ali tu negde očigledno postoji nekakav problem u komunikaciji, u koordinaciji određenih službi. Gde postoji problem? Pa moram da vam kažem da problema ima sve manje. Mi smo uspeli u prethodnih nekoliko godina da potpuno uspostavimo sistem sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma, koji je od strane različitih međunarodnih organizacija ocenjen kao vrlo uspešan i možemo sada i da se pohvalimo da u regionu smo jedna od vodećih službi, ne samo mi kao uprava, već i ceo sistem sprečavanja pranja novca. A ono što građani ne razumeju da pre svega ovaj sistem je preventivan, odnosno stvara se takav sistem koji onemogućava sve one koji hoće da operu novac ili da vrše terorističke akcije da pre svega uđu u naš sistem. I kada se prisetite pre recimo 10 godina, niko vas nikada u banci nije pitao kada polažete određena sredstva, pre svega u gotovini, odakle vam je poreklo, niti su pravili bilo kakve dosije. Danas, međutim, svaka banka je u obavezi da vrši analizu svakog klijenta u skladu sa institutima upoznaj svog klijenta i svaki klijent se rangira u skladu sa određenom vrstom rizika. I mi smo, na primjer, u toku ove godine primili oko 1000 prijava sumnjivih transakcija, što je, na primjer, u poređenju sa prethodnom godinom duplo manje i mnoge bi takav podatak zabrinuo zašto smo mi primili manje transakcija kada evo toliko se puno o tome priča. Ali znate, samo 1000 to je da, broj koji... Da, ali sad ću da vam objasnim, s obzirom da je meni jako drago što mi imamo takav broj. Neću reći ni malo ni puno, radi se o tome da smo mi podigli u prethodnih godinu dana jako puno nivo, odnosno kvalitet tih prijava sumnjivih transakcija. Znači, nije suština u tome da nama banke, osiguranje, dilersko-brokerska društva ili računovođe i poreski savjetnici prijavljuju bilo šta. Znači, ovaj sistem nije usmeren protiv građana, već je usmeren protiv onih koji vrše krivična dela. I u tom smislu, mi smo recimo ove godine otvorili veći broj kvalitetnih predmeta. Imamo sad trenutno u radu 567 analitičkih predmeta, odnosno
predmeta za koje postoji sumnja na pranje novca, a takođe moram da vam kažem da imamo i dva predmeta koji se odnose na finansiranje terorizma. I u toku ove godine smo poslali oko 100 naših analitičkih izveštaja nadležnim tužilaštvom, znači bilo da se radi o Republičkom javnom tužiocu ili o Tužilaštvu za organizovani kriminal. Da. I šta je tužilaška organizacija po tom pitanju uradila? Mi znamo koliko problema ima srpsko pravosuđe. Mi znamo šta se dešava u tužilaškoj organizaciji. Mi znamo da odgovorni ljudi, ljudi od kredibiliteta upravo ukazuju da je to zaista kočnica funkcionisanja pravne države. Ja uvek volim da pričam one stvari koje su pozitivne i ono u što sam uveren da u svakom državnom organu sa kojim mi sarađujemo, a pouzdano tvrdim, postoje ljudi koji dobro obavljaju svoj posao. I mi na osnovu toga imamo danas nekakve egzaktne podatke koje kad se porede i sa situacijom u regionu, a moram da kažem i Europskoj uniji, su zaista dosta dobri, što ne znači da ne mogu da budu bolje. Evo samo da poredimo recimo podatak, pre 5 godina mi smo u Srbiji imali samo jednu presudu za pranje novca, jer se dešavalo da su tužioci često puta kvalifikovali izvešte koje mi dostavljamo, bilo kao zloupotrebe službenog položaja ili poreske utaje. Međutim, danas imamo 26 presuda, od kojih je 13 pravosnažno i protiv otprilike 300 lica se vodi krivični postupak zbog pranja novca. Da, to sam upravo trebala da vas pitam, protiv 300 ljudi, da, koji su sumnjičeni, ili tako? To su sve postupci koji su u toku. To su sve postupci koji su u toku, naravno, u različitim fazama, ali ono što je bitno, pored tog velikog kvantitativnog skoka, gde se zaista vidi da je sistem profunkcionisao, je da krivična dela koje prethode pranja novca, da bi uopšte postojalo pranja novca, vi morate na neki način da protivpravno steknete imovinu. I Srbija ima jedan sistem koji se na engleskom zove all crimes approach, odnosno da bilo koje krivično delo koje može da proizvede protivpravnu imovinsku korist može da prethodi pranju novca. Znači, mi to nismo ograničili kao neke zemlje. Vi imate neke zemlje gde poreska utaja ne može da prethodi krivičnom delu pranja novca, pa tako da takve zemlje i ne sarađuju po tom pitanju. Mi smo zauzeli jedan sveobuhvatan pristup, tako da on sad daje dosta dobre rezultate. Da, ali vidite šta je sada vrlo interesantno. Mi imamo taj zakon koji je već usvojen o mirovanju poreskog duga, otplati glavnice i tako dalje, zakon kojim se doslovno aboliraju oni koji do sada nisu plaćali porez, dakle aboliraju se od odgovornosti za jedno tako ozbiljno krivično delo za koje je propisana kazna zatvora krivičnim zakonikom Republike Srbije. I šta sada? Šta sada u toj situaciji? Pa da vam kažem, to su neke stvari koje ne ulaze u nadležnost uprave za sprečavanje pranja novca, ali ono što je osnovni fokus rada uprave je da mi zaista se trudimo da obrađujemo samo one predmete koje su od najvećeg mogućeg značaja. I ono što smo sada uspeli da zaista u našim predmetima se nalaze organizovane krivične grupe koje se bave bilo trgovinom opojnim drogama, trgovinom ljudima, trgovinom oružjem i na taj način se trudimo da se borimo ne samo protiv pranja novca i finansiranja terorizma, već i protiv organizovanog kriminala u opštem nekom smislu reči. Jer danas je u svetu sazrela svest, a evo sad je u Srbiji u poslednje vreme sazrela svest da ukoliko vi zaista želite da se borite protiv organizovanog kriminala, vi morate da prekinete finansijske tokove. Jer ukoliko imate nekog, na primjer, šefa organizovane kriminalne grupe, kome dokažete da, na primjer, da se bavio trgovinom oružjem ili se bavio trgovinom drogama i on dospe u zatvor, a ne prekinete njegove finansijske tokove, ne oduzmete njegovu imovinu, on će dalje da nastavi da se bavi tim poslovima i njegova kriminalna aktivnost neće prestati. Oni jednostavno znaju za taj rizik i prihvataju ga na neki način. Ali ukoliko vi oduzmete imovinu organizatorima pre svega kriminalnih grupa, onda sam motiv zbog čega se bave prestaje i gubi smisao. Tako da, ono što se kod nas ne shvata je da bi vi zaista protiv nečega mogli efikasno se boriti, vi morate prvo da stvorite sistem koje treba potrebno određeno vreme da prođe da bi taj sistem počeo da daje rezultate. I ja
sam gotovo uveren da mi sada polako vidimo rezultate nekog prethodnog rada i nadam se da će u buduće biti još bolje. Da, mi imamo i zakon o oduzimanju imovine stečene krivičnim delom, ali u praksi taj zakon nisam sigurna čak ni da se primenjuje. Prosto, evo, vi verovatno imate adekvatne informacije. Koliko zapravo ima osuđenih za, evo, pranje novca, kao što kažete, da naveli ste broj. Sada, da li je njima, recimo, konfiskovana imovina koja je, dakle, nesporno utvrđeno stečena krivičnim delom? Da li jeste ili nije? Tu su potpuno paralelne provere koje se vrše. Znači, postoji jedinica za finansijske istrage u MUP-u Srbije, sa kojom jako dobro sarađujemo, koja se bavi time da, pre svega, prikupe podatke o imovini koju je neko protivpravno stekao. I za razliku od onoga čime se bavi Uprava sprečavanja pranja novca, koja je obaveštena služba, koja treba da deluje preventivno i koja treba da predvidi nešto što će se... Ali valjda je represivno, ne samo preventivno. Kako da ne, to ću posle da objasnim koje su naše mogućnosti u tom represivnom delu. Po ovom zakonu o oduzimanju imovine se pre svega oduzima imovine u onim slučajima kada se već vode krivični postupak ili je već doneta određena presuda. Dok se vodi krivični postupak, da. To je privremeno oduzimanje imovine, a onda ide trajno kad se donese pravosnažna presuda. Mi sada još uvek čekamo, da imamo koji će biti ishod svih tih postupaka koji se vode protiv oduzimanja imovine. Koliko je meni poznato, do sada je samo jedan postupak pravosnažan, ostali su u toku, pa ćemo, vreme će svakako pokazati, ali u svakom slučaju znam pouzdano da se jako puno radi na tom zakonu i da jako puno imovine oduzeto. Da. Evo još jednom da ponovimo, vi ste već objasnili to, ali mislim da je važno da naši gledaoci još jednom čuju šta konkretno zapravo znači pranje novca. Kakav je to proces, kakav je to postupak? Najprostijim rečnikom pranje novca predstavlja pokušaj legalizacije imovine koja je stečena kriminalom. Znači, pokušaj prikrivanja i prikazivanja da je neka imovina koju je neko, recimo, stekao trgovinom ljudima ili trgovinom opojnim drogama, pokušaj da se to prikaže da je to stečeno kroz neki legalan biznis. Ali kako samo trgovina ljudima ili trgovina opojnim drogama, a privredni kriminal? Naravno, ne treba zaboraviti da ne samo privredni kriminal, već ono, sva ona dela koje danas nazivamo koruptivnim delima, a svakako dela privrednog kriminala su, spadaju taj korpus, predstavlja jako značajan, da kažem, izvor problema i organizovanog kriminala u Srbiji. I samim tim mi kao upravo jako puno radimo na takvim krivičnim delima, pre svega jer predstavljaju prethodno krivično delo za pranje novca. Jasno, potpuno. A kolikim budžetom, odnosno da li je adekvatan budžet kojim raspoložete za obavljanje ovih aktivnosti? Nažalost, moram da kažem da ne postoji ni jedna zemlja koja se može pohvaliti neograničenim resursima, ali mi sad u ovom trenutku raspoložemo sa budžetom od nekih 72 miliona za sledeću godinu dinara. Naravno, taj budžet nije... Zvuči malo. Zvuči malo i svakako da bi trebalo da bude bolje. I jedna od preporuka Evropske komisije je bila da treba da se pojačaju kapaciteti uprave za sprečavanje pranja novca i celog sistema za sprečavanje pranja novca, kako po pitanju kapaciteta u ljudskom smislu, tako i po pitanju raznoraznih obuka koje treba neki drugi državni organi da sprovedu. Mi na tome dosta radimo. Ali takođe mi smo dobili i značajne sredstva od Evropske unije kroz projekat koji se zove MOLI u iznosu od 2 miliona i 200 hiljada evra. To je trogodišnji projekat koji je ušao u svoju, da kažem, završnu fazu. U poslednjoj godini smo gde smo dosta stvari uspeli kroz taj projekat da uradimo. Pre svega da ojačamo sistem kroz obuke i edukacije bilo delova privatnog sektora, bilo tužilaštava, sudova, ministarstva unutrašnjih poslova i tako dalje. Da li je taj projekat o kome govorite sada bio jedan od razloga zašto ste vi ovogodišnji dobitnik nagrade ličnost godine, koju 7 godina za redom dodeljuje organizacija za evropsku bezbednost i saradnju? Pa nije taj projekat bio ključni. Pre svega, mislim da je ključno što je Međunarodna organizacija za evropsku bezbednost i saradnju, odnosno skraćeno OEBS, prepoznala rad, pre svega Uprave za sprečavanje pranja novca. Takođe sa njima smo ostvarivali dugi niz godina jako plodnu saradnju na različitim poljima koje se zasniva kako u izdavanju određenih publikacija, tako i u edukaciji pre svega tužilaštva za
efikasno vođenje postupaka za pranje novca. Prenošenje iskustava, pretpostavljam da je bilo od nemerljivog značaja. Kako da ne, prenošenje iskustava je baš od nemerljivog značaja iz prostog razloga što je pranje novca jako dinamična materija. Ona se stalno menja i vi nikad ne možete da kažete da tu apsolutno znate uvijek sve. Uvijek se neki novi modeli nalaze. Svaki dan se pojavljaju novi modeli i oni ljudi koji se baš bave pranjem novca, posvećeno, jasno, u vidu zanimanja, su vrlo obrazovani, vrlo su efikasni, vrlo su spremni na sve, tako da mi moramo da budemo stalno u toku sa svim dešavanjima, kako kod nas, tako i u svetu. A kako se odvija saradnja između finansijsko-obaveštenih službi Srbije, Republike Srbije i Crne Gore? Ne pitam vas ovo uzalud. Pa, da vam kažem, mi pre svega u regionu, kad kažem region, mislim na bivše republike Jugoslavije i sa Albanijom, imamo jako dobru saradnju. I svake godine održavamo regionalne konferencije na nivou direktora koji su pre svega operativne, gde se razmenjuju neposredne iskustva, gde pričamo o tome što se stvarno dešava i mi imamo jako stvarno dobru saradnju, a pogotovo sa kolegama iz Crne Gore razmenjujemo podatke. I ta saradnja je, jedan od rezultata tih saradnja je da imamo nekoliko postupaka koje zajedno radimo i mi smo upravo pre nekoliko dana bili u Crnoj Gori gde smo u okviru projekta koji oni započinju na izradi njihove nacionalne procene rizika zamoljeni da im pružimo pomoć s obzirom da je Srbija pri kraju toga. A po čije metodologije je rađena naša? Naš projekat nacionalne procene rizika? Naš projekat nacionalne procene rizika je rađen po metodologiji Svetske banke. To je jedan praktično od dve postojeće metodologije. Postoji metodologija Međunarodnog monetarnog fonda, ali suština same nacionalne procene rizika je da mi kroz tu analizu u kojoj učestvuju i predstavnici privatnog sektora i predstavnici različitih državnih organa utvrdimo pre svega koje je sadašnje stanje na polju borbe protiv pranja novca, koje su slabosti, koje su mane sistema i naravno koje su i prednosti i da na osnovu toga donesemo određene preporuke i da vidimo šta mi to možemo da uredimo da bi naš sistem bio efikasniji. Kao rezultat te nacionalne procene rizika biće nova nacionalna strategija za borbu protiv pranja novca i finansiranja terorizma i akcioni plan. A takođe moram da vam kažem, s obzirom se puno o tome pojavljaju u medijima da Srbija donese određene nacionalne strategije i da ih nikad ne sprovode i da smo mi uspeli ovu našu prethodnu strategiju koja je trebao praktično da istekne 2013. godine u potpunosti već da implementira. A kako sistem rada ove uprave funkcioniše? Vi ste mi rekli da imate neveliki broj zaposlenih. Neveliki broj zaposlenih konkretno u upravi, ali uslovno rečeno za vas rade i neki drugi ljudi u kojim službama? Da, ja se često puta šalim kada me pitaju koliko imaš ljudi. Ja kažem imam preko 5000 ljudi, ali ne znam tačno. I onda me pitaju pa kako možeš da ne znaš tačno, koliki broj ljudi imaš i kako može tako puno da vas ima. Radi se o tome da svi obveznici po zakonu, bilo da su banke, bilo da su osiguranja, računovođe, revizori, su dužni da imaju zaposlene koje su ovlašćena lica po zakonu o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma. Znači, oni su dužni da primenjuju sve propise koji su ovim zakonom predviđeni. Tako da oni praktično vršeći analizu i procenu rizika stanja dostavljaju podatke upravi. Mi naravno, možete sada da me pitate kako to sve funkcioniše u praksi. Da, to sam htela da vas pitam, da. Ali ono što je, to je jednostavno jedan proces i moram da kažem da sada ta saradnja najbolje funkcioniše u bankarskom sektoru, osiguranjima, takođe na tržištu hartija od vrednosti. Ali vidite, kad je taj bankarski sektor u pitanju pouzdano, recimo znam da ima banaka gde ne funkcioniše najbolje. Da ima banaka gde se pred zaista osnovanom sumnjom da se radi o pranju novca nekoga koji je njihov klijent, te iste banke zatvaraju oči. Da vam kažem, te su situacije moguće. Svuda u svetu se dešava. Mi sad imamo jedan postupak vezano za Barclay banku u Velikoj Britaniji. Imamo takve slične postupke svuda u svetu. I ono što je bitno je da vi pre svega uspostavite sistem. I sam taj sistem mora da preventivno deluje da se takve stvari ne dešavaju. Naravno, uvek može da dođe do takve stvari. Ali ono što je jako značajno, to je da sva ovlašćena lica koje rade, pre svega u bankarskom sektoru, vrlo dobro
poznaju svoj posao i uglavnom su vrlo odgovorni i sa njima imam jako dobru saradnju. Mi smo upravo zbog toga i upravo zbog ovog vaše... Osnovane sumnje. Pa ne sumnje, ali da kažem jednostavno straha da postoje neke druge stvari, uveli novim zakonom obavezu licenciranja svih ovlašćenih lica. Pre svega iz dva razloga. Pre svega da bi podigli opšti nivo znanja svih ovlašćenih lica koje se bave u različitim oblastima, bilo da su u oblasti revizije, bilo da su u oblasti računovodstva ili u oblasti bankarstva. A sa druge strane, da bi na te način zaštitili ta ovlašćena lica i da jednostavno njihovu poziciju učinimo čvršćom i stabilnijom. Jer ne može tek tako, recimo, banka da zaposli nekog čoveka sa strane koji nema licencu. Koliko traju licencije i kad se mogu izgubiti? Te licence ne mogu da se izgube u smislu, pošto one su usmjerene na znanje. Znači, ili nešto znate ili ne znate i traju 5 godina. Taj rok od 5 godina je određen upravo iz razloga što sam već rekao da je materija vrlo dinamična i oni moraju stalno da obnavljaju. One, dakle, nemaju veze sa profesionalnom etikom udruženom sa znanjem. Nemaju veze nikakve. Ne. One su, dakle, samo potvrda nivoa znanja koji morate da raspolažete da biste se bavili određenim poslom. Tako je. Morate da imate određeni nivo znanja da bi uopšte se bavili određenim poslom i one su specijalizovane. Znači, postoje licence za svaku od ovih grupa obveznika. Vi praktično, ako imate licencu za ovlašćeno lice u banci, ne znači da možete se bavite, da budete ovlašćeno lice u reviziji ukoliko nemate položen ispit. Naravno, ima jedan deo koji je opšti i koji je jednak za sve, a ima i posebni deo gde se konkretno proverava praktično znanje. Znači, kako bi neko prijavio sumnjivu transakciju Uprave za sprečavanje pranja novca, i tu je jako značajno da mi njih naučimo da prepoznaju u praksi prave slučajeve gde postoje osnovna sumnja na pranje novca. A je li uprava može sama da pokrene neki postupak, recimo, bez toga da dobije prijavu nekog lica, da postoji sumnja, da neko drugi vrši? Da, uprava može od obveznika da zahteva, kad god postoje bilo kakva sumnja na pranje novca ili na finansiranje terorizma, uprava može da zahteva od obveznika da pošalje svu dokumentaciju koja se odnosi na taj konkretan predmet. Uprava čak može, bez naloga suda, to je jedan međunarodni standard, da izvrši sama uvid u dokumentaciju bilo kog obveznika. Znači, može da ode u banku, može da ode u reviziju. Ili to činite? Da vam kažem, mi u praksi jako često činimo da neposredno odlazim zato što nemamo potrebe, jer nam oni zaista dostavljaju svu dokumentaciju i do sada se još nije desilo da je neko pokušao da izbjegne praktično to i to je nemoguće. Ali, gospodine Bojačiću, ja vas pažljivo slušam sada šta pričate i to sve... deluje, sve što vi govorite, deluje da konkretno ova institucija ima veliku moć kojom raspolaže, da u praktičnom delu vi zapravo jako dobro funkcionišete. Međutim, verujem da većina gledalaca koji prate ovu emisiju sada će pomisliti da, ali gde god se okrenem oko sebe, naći ću nekoga za koga mislim, verujem, uveren sam da pere pare i taj pojam pranje novca u Srbiji je postao već opšte mesto. Da. Šta se sada tu dešava? Pa evo ima prvo ima jedan od razloga što se često neke stvari pogrešno nazivaju pranjem novca, a ima jedna druga stvar. Znate, svako od nas odgovara za svoj posao. I ja mogu da govorim u svoje ime i mogu da pojasnim javnosti čime se bavi Uprava za sprečavanje pranja novca i šta smo mi uradili u prethodnom periodu i šta planiramo da uradimo u budući. Potpuno je jasno da smo mi zemlje u tranziciji, da još mnogo stvari mora da se unaprede, da još mnogo stvari, da tako kažem, mora da se slegne, da moramo još da donesemo određene zakone koji pre svega moraju da se primenjuju. Ali vezano za sistem sprečavanja pranja novca koji je pre svega preventivni, koji je odbijajući, gde se smanjuje manevarski prostor, ja mislim smo mi tu dosta uradili i to je nešto što, nažalost, ne možete adekvatno da izmerite, osim što po neki put građani kada dođu u banku ili kod nekog drugog obveznika se pitaju, a zašto se ja proveravam? Pa jednostavno mora svako da se proverava jer sistem deluje prema svima i deluje u naše ime. Takođe, često... Uvek mali čovek. Da. Uvek mali čovek bude na meti provere. Uvek mali čovek bude od njega bude zahtevana potpuna odgovornost, građanska savest, građanska inicijativa. Sve od tog malog čoveka, visoki moralni kodeksi za bilo koga od nas. Ja se sa vama slažem jer praktično i ja mislim da spadam u tu kategoriju običnih građana ove zemlje. Ali moram takođe i da pojasnim da uprava kao finansijsko obaveštena služba se ne bavi
malim stvarima, jer jednostavno nismo ni u mogućnosti da se bavimo malim stvarima i da praktično sve ono što se prijavljuje upravi nikada ne može da ima negativnu posljedicu po građane. Iz prostog razloga što mi jako dobro znamo čime se bavimo i šta radimo, tako da bilo kakve prijeve koje bi recimo došle da nisu osnovane mi odbacuju. Ali građani ne znaju, pa onda recimo imate situacije kad dobijate razne prijeve, rekli ste mi zašto. Komšija nije platio ovo ili ono ili tako neke sitnice, dešava vam se i to? Naravno da se dešava, ali takve stvari se, osim što se naravno na njih odgovara po zakonu o upravnom postupku, ne uzimaju rad. Ali građani također treba da znaju da pranje novca predstavlja veliku opasnost ne samo po to što će neko da prikrije svoju nelegalno stečenu imovinu, već predstavlja veliku opasnost po bezbednost same zemlje, takođe po ekonomsku stabilnost, jer vi imate jedan kapital koji je nelegalan, koji je kriminalizovan, koji ulazi u zemlju i sa treće strane utiče i na sam međunarodni kredibilitet zemlje. I to su sve razlozi zbog kojih mi moramo jako puno da radimo svi zajedno ne bili sprečili ovu pojavu. A u šta se najčešće u Srbiji ulaže taj oprani novac? Pa da vam kažem, različiti su načini pranja novca. Kao što sam rekao, to se stalno menja. Mi smo imali, i to ide po nekim fazama. Šta je aktualno sada? Građevine, verovatno? Ja ću vam reći šta je aktualno, ali imali smo naravno i ulaganje u građevinske delatnosti, u nekretnine, u različite lance, bilo prehrambene industrije, bilo tekstilne industrije. Imali smo naravno ulaganje na tržište hartije od vrednosti, koje je isto bilo značajno u određenom periodu. A sad evo da kažem jedan od, mada naravno mi uglavnom izbegamo da pričamo o nečemu što je trend ili pogotovo nečemu što očekujemo, ali trenutno je aktualno trgovina plemenitim metalima i dragim kamenjem, s tim što je za Srbiju to specifična trgovina plemenitim metalima. I zbog toga je uprava odredila određeni broj ljudi koji su u sastavu operativne grupe pri Egmont grupi, to je međunarodna organizacija finansijske obaveštene službe koje se bave baš neposredno ovom problematikom i nadamo se da će to doneti određene rezultate, mada već sada možemo da kažemo da mi pre svega imamo tu određene sistemske probleme u zakonima koji se odnose na trgovinu plemenitim metalima. Konkretno koje? Pa za sada još uvek utvrđujemo, ali mi sa aspekta sprečavanja pranja novca se trudimo da nađemo najbolji modalitet kako bi mogli da sprečimo tu pojavu. Da, to je vrlo interesantno. Evo u emisiji, u intervjuu koji sam pre ovog obavljala sa Ružom Ćirković, novinarkom, upravo smo konstatovali da je ove godine jedan od najbogatijih privrednika u Srbiji za sebe kaže da to jeste vlasnik firme u kojoj samo troje zaposlenih ostvario neku enormnu godišnju dobit i zamislite kako interesantno, bavi se trgovinom metalima. Koji su osnovni indikatori za prepoznavanje sumnjivih transakcija u vezi sa finansiranjem terorizma? U vezi sa finansiranjem terorizma, pa da vam kažem, ima različitih indikatora. To su uvek određene neobičajene transakcije koje su nelogične. Ali ono što posebno razlikuje terorizam od pranja novca je pre svega motiv. Znate, vi kada hoćete da operete novac, to radi uvek neko koji se bavio nekom kriminalnom aktivnošću. Dok od terorizma često puta postoji određeni politički motiv. Ideologija, da. Različite ideologije koja je vezana sa različitim opredeljenjima. Tako da često puta novac, znači sam način finansiranja terorizma, ne mora da bude iz nedozvoljenih finansijskih tokova. Jednostavno vi možete preko različitih humanitarnih organizacije da prikupljate novac i svi ti ljudi koji daju donaciju možda smatraju da čine dobro delo i da pomažu nekog, a u suštini ne znajući oni finansiraju određene terorističke akcije. To je nešto što je jako opasno. Takođe, da bi vi izveli određenu terorističku aktivnost, vama ne treba puno sredstava. Vi sa 1000 evra možete da napravite jako veliku... Da, jasno, odlučnost. Da, odlučnost i cilj. Jasno, vi možete da napravite jako veliku štetu, bilo imovini, bilo, nažalost, da povredite neke ljude. Dok od pranja novca se tu ipak radi o većoj količini imovine, znači ne radi se tu o 1000-2000 evra. Jasno, potpuno. A da li u domen vaših ingerencija u ovom trenutku spada i sve ono što se dešava na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohije? Pa, da vam kažem, mi tu imamo ograničene
mogućnosti. Pre svega ovaj sistem sada deluje na ovaj deo teritorije Srbije. Takođe, ukoliko... Zašto? Zašto ako je situacija po ustavu takva kakva jeste, dakle Kosovo je deo Srbije, mi znamo kako to u svakodnevnom životu izgleda, znamo kako u praksi izgleda, sve je jasno, ali ja vas ipak pitam zašto. Da vam kažem, to je pre svega političko pitanje, znači to nije pitanje za mene koji se bavim pre svega profesionalno ovim poslom, ali je suština između ostalo što mi nismo u mogućnosti da kontrolišemo obveznike koji se nalaze na teritoriji Kosova. Tako da samim tim jasno, je bilo potpuno bespredmetno da to uopšte komentariš. Jasno, potpuno. A gde se naši stručnici obučavaju za metode te finansijske istrage? Vi ste govorili tokom emisije o tome. Gde se obučavaju? Da vam kažem, različiti su načini obuke. Mi pre svega sa različitim organizacijama jako dobru saradnju. Znači, vrši se obuka i preko OEPS-a, zatim preko američke ambasade i USAID imamo jako dobru saradnju sa njima kroz projekat Evropske unije, gde dolaze različiti predavači iz sveta da nam pomažu u tome. Svetska banka, Međunarodni monetarni fond, znači jako dobru saradnju imamo sa različitim međunarodnim organizacijama. Ali ono što je takođe bitno da javnost zna, da smo mi prošli onu početnu fazu obučavanja naših ljudi gde mi isključivo dobijemo informacije iz inostranstva i obrazujemo se, naravno to je dalje neobično važno za sve i za ceo sistem, već smo mi sada u situaciji da mi vršimo obuke, tako da smo i mi vršili obuke u različitim zemljama, znači ljudi iz Uprave sprečavanja pranja novca su vršili obuke i u Azerbejdžanu i u Uzbekistanu, tako da smo danas zajedno u saradnji sa Svetskom bankom, tako da smo danas u saradnji u situaciji da možemo da razmenjujemo ona naša znanja koje smo stekli kroz našu praksu i kroz različite obuke. Ja verujem da vi znate da među građanima koji možda prate vaš rad ili su samo površno informisani, vlada mišljenje da postoji veliki uticaj izvršne vlasti na funkcionisanje uprave. To je istina ili ne? Pa odmah ću da vam odgovorim to. Jednostavno, ja do sada nisam imao u praksi situaciju da mi je neko rekao da nešto radim ili da nešto ne radim. Postoji samo, naravno, pozitivan pritisak zasnovan na zakonu da mi treba da ispunjavamo naše nadležnosti, tako da zaista uprava do sada nije imala bilo kakav pritisak te vrste od strane izvršne vlasti, a i mi činimo izvršnu vlast. Zna se na što se misli kad se kaže izvršna. Jasno, međutim, morate takođe da shvatite da je uprava obaveštena služba i da niko neće da utiče na rad obaveštenih službi u smislu prikupljanja informacija. Dobro, mi vam naravno verujemo. U slučajevima ozbiljnih kriminalnih aktivnosti, da li intervenišete u domenu svojih ingerencija sami ili se formiraju nekakvi operativni timovi? Da, mi vrlo često formiramo operativne timove sa različitim državnim organima u zavisnosti od potrebe. Takođe sa izmenama zakona o krivičnom postupku i sa uvođenjem tužilačke istrage koje se već sprovodi kroz tužilaštvo za organizovani kriminal, često puta u saradnji sa tužiocem organizujemo tako nešto. I mislim da je to najbolji način za funkcionisanje i za vođenje bilo istrage, bilo prikupljenja podataka, s obzirom da postoje različite državne organe koji se bore i sa svog aspekta, bilo da je tu uprava carina, bilo da je to poreska policija, ministarstvo unutrašnjih poslova, bezbedonosne službe i svi mi jedino zajedno možemo da dođemo do dobrog rezultata. Dakle, koordinacija je na zadovoljavajućem nivou? Jeste, koordinacija je zaista podignuta na vrlo visok nivo. Ono što smo mi insistirali u upravi, s obzirom da smo mi relativno mali, to je da smo uspostavili mrežu oficira za vezu, tako da u svakom državnom organu, znači bilo da je to MUP, bilo da je to tužilaštvo, bilo da je to carina ili poreska uprava ili bezbednosna agencija, mi imamo osobe za kontakte. Mi znamo u svakom trenutku ko je ta osoba koja je nadležna za saradnju sa nama, koju možemo da zovemo 24 sata svakog dana u mesecu i obrnuto. Znači, ko su ljudi u upravi koji su nadležni za saradnju sa tim drugim državnim organima i to je jedan sistem koji jako dobro funkcioniše, koji je jedini moguć kada se ljudi neposredno poznaju i kada neposredno sarađuju. To je, mislim, da je
jedan veliki kvalitativni iskorak koji smo mi uspeli da uradimo u posljednjih nekoliko godina. Iz svega što ste ispričali sada, može se zaključiti da su nesumnjivi kapaciteti ove uslovno rečene ustanove, odnosno institucije, da ste vi zapravo zadovoljni načinom na koji su ti kapaciteti iskorišteni? Da vam kažem, ima neke stvari, naravno, koje moramo da unapredimo. Pre svega, upravo i dalje ima ograničen broj ljudi koji radi na ovim poslovima. Takođe, upravo je dobila i određenu nadležnost za nadzor. Jer da bi vi imali efikasnu primjenu zakona o sprečavanju pranja novca, vi morate da imate efikasan nadzor svih obveznika. Pa su, na primjer, Narodna banka Srbije vrši nadzor nad bankama. Ali nije objedinjeno sve to da vi... Pa ne može uvek do kraja da bude objedinjeno. Na primjer, Komisija za hartije od vrednosti vrši nadzor nad tržištem hartije od vrednosti, a mi kao upravo smo preuzeli nadzor nad računovođama, revizorima, faktoringom, forfetingom, jer smo smatrali da mi treba tu da se uključimo s obzirom da taj deo naših sistema nije bio dobro razvijen u prethodnom periodu. Tako da i u tom delu moramo da pojačamo naše kapacitete. Takođe imamo loše smeštene uslove u ovom trenutku, ali ono što je zaista dobro, to su naše informatički kapaciteti. Mi u ovom trenutku, ja ne znam da li postoje neki drugi državni organ koji u potpunosti ne koristi papir. Znači, mi imamo potpuno upravljanje dokumentima na elektronskim putem, imamo jako moćne analitičke različite softvere koji se koriste za analizu različitih transakcija. Verovatno i najveći mogući stepen zaštite. Sad će neki naši gledalci reći da li svojevremeno su neki hakeri upali u programe Pentagona, vi se sećate svega toga. Da vam kažem, mi jako puno radimo na zaštiti. Bilo bi neozbiljno da se kaže ni koji je stepen naše zaštite. Jasno, potpuno, da. Ali radimo na tome, to je realna opasnost koja postoji. Ali ono što je bitno, da naš sistem nije uključen prema svetu, znači on je praktično baziran na internetu, znači uključen prema nama, tako da vrlo teško neko može da uđe u sistem. A koliko privreda Srbije na godišnjem nivou gubi zbog pranja novca? Pa da vam kažem, vrlo je teško... Vrlo je teško uraditi takve procene. Praktično niko u svetu, osim nekih međunarodnih organizacija, ne daje takve prognoze jer su one nezahvalne. Ali mi smo preko nacionalne procene rizika kao jedan od zadataka pokušali da utvrdimo, pre svega, preko kojih krivičnih dela, koje su to krivična dela koje prethode pranju novca i na neki način da pokušamo da utvrdimo koliko je ugrožena privreda, ali tu takođe postoje određene stvari koje se mešaju, to je pre svega siva ekonomija, izbjegavanje plaćanja poreza, nešto što spada u domen fiskalne discipline. Sad će kao biti uvedena fiskalna disciplina preko ovog novog zakona. A pranje novca je nešto sasvim drugo. Tako da kažem, ne bih zaista voleo da dajem neke procene i prognoze koje bi bile samo zasnovane na nekim... A da li se onda pranje novca može smatrati akutnim problemom našim? Sada većim nego sve ono što zapravo kao krivično delo prethodi pranju novca? Pa da vam kažem, mislim naravno da su pre svega suštinska ona krivična dela koje prethode pranju novca, ili da bi vi uopšte se bavili pranjem novca, vi morate da imate nekakvu imovinu koju pokušavate da prikrijete. Po pravilu veliku i po pravilu stečenu preko noći? Pa vrlo često preko noći, mada ne mora uvek da bude, znate, može neko da se bavi kriminalom i dugi niz godina. Gospodine Vujičiću, da li je selektivna primjena zakona nešto što vama otežava rad? Ne vama lično, nego svima zaposlenima u upravi. Nisam se razumeo, selektivna primjena kojih zakona? Selektivna primjena zakona, krivičnih zakona. Dakle, postoje krivična dela koja se moraju učiniti ili se najčešće čine da bi se došlo u poziciju da se vrši pranje novca. Evo, objasnili ste nam, potreban je jako veliki kapital. U Srbiji je čest slučaj ti odgovaraš pred zakonom, a ti ne, ti imaš veze, ti si društveno dobro pozicioniran, a ovaj drugi nije, na ovog ćemo primeniti zakon, na ovog nećemo. Da li to i vama otežava funkcionisanje? Gledajte ovako, ja mogu samo da kažem sa pozicije nekoga ko sprovodi zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma, mi nemamo nikakav selektivan pristup i ne pravimo nikakvu razliku između bilo naših građana, bilo svih onih iz inostranstva koji pokušavaju da zloupotrebe naš sistem i da pokušaju da peru novac ili da finansiraju terorizam. I mi se tako ponašamo,
Naravno, ono što je naš cilj je da vršimo prioritizaciju našeg predmeta u radu, da se bavimo samo onim, najviše onim stvarima koje su najznačajnije, ali to ne znači da ove stvari koje su, uslovno rečeno, manje važne, ne zauzimaju našu pažnju, već se oni prosleđuju pre svega nekim drugim državnim organima u situacijama kada nema dovoljno dokaza da se radi o pranju novca, bilo da je to poreska uprava, bilo da je to uprava carina ili ministarstvo unutrašnjih poslova. A da li sarađujete sa državnom revizorskom institucijom? Mi sa državnom revizorskom institucijom u ovom trenutku nemamo neku saradnju koja bi pre svega ukazivala na potrebu direktnog povezivanja vezano za pranje novca, ali je državna revizorska institucija, državna revizija je institucija koja je jako bitna, pre svega za kontrolu i provere, ali oni su ti koji mogu da ukažu na eventualne zloupotrebe, na eventualnu korupciju u različitim državnim organima i kao takvi mogu da budu jako značajni u našem sistemu. Ali mi pre svega kroz mehanizam saradnje sa tužilaštvima, sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa bezbedonosnim agencijama dolazimo do tih podataka i započinjemo naš rad. Govorili ste tokom ove emisije o preventivnom delu sistema. Šta čini represivni? Pa represivni deo sistema čine, znači svi ti činioci tog sistema kao što su tužilaštva, kao što su sudovi, kao što su Ministarstvo unutrašnjih poslova, posredno je Vojno-bezbednostna agencija, Bezbedonosno-informativna agencija, koji svi zajedno vrše pre svega krivično gonjenje određenih učinilaca krivičnog dela. Uprava za sprečavanje pranja novca sama po sebi nije organ krivičnog gonjenja, ali mi smo pre svega obaveštena služba koja radi u nekoj prethodnoj fazi, znači u fazi koja prethodi samim istražnim radnjama, ali imamo određene ovlašćenja koje su samo po sebi represivna. Pre svega, kao što sam naveo, da možemo da prikupimo bilo koju dokumentaciju koja se odnosi na pranje novca. Ali to nije represivni deo, prikupljanje dokumentacije? Pa znate kako, kada vi možete dođete do nekih informacija, to je vrlo značajno ovlašćenje. Takođe, uprava ima ovlašćenja da vrši praćenje transakcija do 6 meseci. Znači, možemo bilo koju transakciju fizičkog ili pravnog lica da pratimo do 6 meseci, što predstavlja jako veliko ovlašćenje, i takođe možemo da obustavimo bilo koju finansijsku transakciju na period od 72 sata. I ono što je zanimljivo, ukoliko to pada u dane vikenda, možemo da produžimo za još 48 sati, jer smo kroz praksu utvrdili da često puta imamo sumnjive transakcije petkom uveče ili negde petkom oko 5 časova, tako da nismo mogli na vreme da upozorimo nadležne državne organe da reaguju, tako da smo izmenama zakona produžili taj rok za 48 sati, što je u principu sasvim dovoljno da neki drugi državni organi reaguju i da preduzmu mere koje su u njihovoj nadležnosti. Nesumnjivo je visok stepen prilagodljivosti trenutku, društvenom trenutku, oni koji se pranjem novca bave tako istrajno i bave tako dugo. Ako mnogi ekonomski analitičari kažu da je poslednjih godina, mnogo godina unazad, na sceni tajkunizacija Srbije, da li postoje ti važni zajednički imenitelji između tajkunizacije Srbije, odnosno tajkuna, njihovog načina delovanja i pranja novca? Pa da vam kažem, to je jako osetljiva stvar da sada kažemo da svi ljudi koji su stekli velike kapitale, koji se bave određenim poslovnim aktivnostima, su kriminalci ili da se bave nekim nedozvoljenim radnjama. Mislim da je jako bitno da se kroz postupke, krivične postupke, utvrdi ko je taj zaista koji je izvršio određeno krivično delo, a ko je onaj ko nije. Jer mislim da je isto i pogrešno da svako onaj koji nekim svojim radom, nekim svojim zalaganjem uspeo nešto u životu, da ga sada proglasimo i obeležimo na jedan negativan način zbog toga što je svojim radom i trudom nešto stekao. Pravi put je, ja mislim, da se ide kroz institucije sistema, da državni organi rade svoj posao i da na taj način mi možemo zaista da se potvrdimo kao ozbiljna država i kao neko ko se ozbiljno bori protiv svih vidova kriminaliteta. I da se poštuju zakoni, pa makar oni bili pisani u interesu tih takozvanih tajkuna protiv opšteg društvenog interesa, imali smo i taj slučaj, ne mali broj puta, verujem da ćete se složiti sa mnom.
Pa da vam kažem, opet proces donošenja zakona je regulisan opet različitim kako zakonima, tako i samim ustavom. Ali ono što je bitno pre svega za aspekt sprečavanja pranja novca je da imamo jedan poprilično precizan zakon, da tačno znamo koje su nadležnosti pre svega uprave, a takođe i drugih koji su deo sistema sprečavanja pranja novca. I ono što je sad bitno za sve nas je da taj sistem funkcioniše i da svi mi shvatimo, uključujući i građane, da samo svi zajedno možemo da se odupremo ovim problemima i da pokušamo da sprečimo pranje novca. Evo, gospodine Vujičiću, na samom svom kraju ovog intervjua, jedno pitanje za kraj. Šta nas čeka u dogledno vreme? 2013. godina, 2014. godina, šta nam donose po pitanju ovog problema o kome smo vi i ja razgovarali tokom ove emisije? Vi svakako imate uvid u realnu situaciju na osnovu nacionalne, ili kako ste rekli, strategije, kako se već zove, nacionalne procene rizika u Republici Srbiji, vi naravno imate adekvatne informacije, što kažu ljudi u rukavu. Šta nas čeka? Pa da vam kažem, pre svega ono što nas čeka je da mi moramo još više da radimo na unapređenju našeg sistema i pre svega da primenjamo sve ono što je predviđeno zakonom. Takođe mora da se vrši kontinuirana obuka svih onih koji su deo sistema, ali ne možete vi tek tako da propišete nešto, a da onda ne primenjujete u praksi ili da nemate dovoljne znanja da bi mogli nešto da primenite u praksi. I treća stvar, naravno, mi znamo upravi da se, imajući u vidu i pre svega i promene vezano za ekonomsku krizu, na kretanja finansijskih tokova u svetu, da očekujemo određene nove tendencije. Ono što je za Srbiju specifično je pre svega da ćemo u nekom najskorijem periodu imati probleme vezano za elektronske načine plaćanja. To je nešto što očekujemo da će predstavljati određeni izazov za sve one koji se bave sprečavanjem pranja novca, s obzirom da to tek dolazi sada u Srbiju i bit će sve više i više prisutno ne samo u Srbiji, već i u svetu. Mi imamo stručnjake za visokotehnološki kriminal, ako se ne varam, nadam se u dovoljnom broju da deluju preventivno, kako bi se reklo. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste odvojili za gledalce naše televizije.